Jedan vic, sede dva djeda onako pijana. U mojim mislim svi su pijeni. To znam, to je. Pijena i priča ovako, jedan kaže. Veseliš tobom tolke godine. Pojma, ja nemam kako se zoveš stvarno ti. Kako se zoveš ti? Kaže ovaj drugi. A za kada to treba? Upadne pijeni miš u more. I tone onako. I najđe oktopod. I gleda ga ovako i radi. Alu bre, majmune, jedan bre, šta ti je bre? Što me gledaš, pijandru, jedna malena bre? Šta hoćeš bre? Sam te zvao da dođeš ovde. Možeš gore, braće se gore bre, te prebijem sad ovde. Ti kicu u slomim bre. Što me gledaš bre? Što me gledaš? A miš ga gleda ovako, uzme ga za onaj papak, pipak. Ovako radi. 1-1-2-2, jel ti radi ovo, mamuti? Ide tip ovaj ulicom i jede batak. Ne. I oglađe ovako kompletan i baci ovako na ulicu. Jedna gospođa iza, mislim gospodine, stvarno, da bacate na ulicu otpatke. Kaže, ovo nije otpatke, ovo je kokoške. Pa to, igra za reprezentaciju. Centarfora. Centarfora. 90. minut. Mi treba da damo još jedan gol, idemo na svetsko prvenstvo. On je sam pred golmanom. Do njega je Pantelić. Samo da mu doda. Samo da mu doda, ovaj daje gol i idemo. Međutim, ovaj šutira i promaši cilj. I ovaj dođe do njega, što mi nisi dodo, bre? Što mi nisi dodo? I ide za njim onako, što mi nisi dodo, bre? Šta me gledaš, bre, majmune? Što mi nisi dodo, bre? Kaže cilj, pa... dodo sam ti. Ja nisam ni izmislio ni onaj kad dvojica čitaju novine. Ovaj kaže... I viš da se rešao u Indiju. Ovaj kaže, šta? Otkinuli čoveku glavu mačetom. Zgodilo, stvarno mora...